Tri mala uplašena psa u kutiji ostavljena su na milost i nemilost, okružena opalim lišćem koje ih je bar malo grejalo u hladnim novembarskim danima. Ispred naše medijske kuće u toku noći je neko ostavio poklon, da tako kažemo, poklon iznenađenja i nakon bezbroj poziva jedna jedina osoba nam je izašla u susret, a to je gospođa iz Draževca koja tamo drži azil kako bismo udomili ova tri lepotana. Česta je slika da se pronalaze napušteni psi, a retka situacija da može neko da ih udomi. Vesna Prokopljević pre 5 godina napravila je prihvatilište za životinje u Draževcu. Joj, ne brojim, prestala sam da brojim, ali sve ukupno sa mačkama ima preko 200. Vesna i ljudi koji rade u prihvatilištu gotovo svakodnevno ispred dvorišta pronalaze ostavljene pse ili mačke. Ja sam prinuđena da pokupim ih. Prvo što volim životinja, drugo prave štetu, ubiću ih. Zašto ste se odlučili na ovakav poziv? Pa zato što su oni iskreni od ljudi. Uprkos svim problemima sa kojima se susreće, ova žena ne odustaje od toga da pomaže životinjama. Jer raditi ovo što sada radim, stekla sam mnogo neprijatelja, čak sam došla i do suda. Jer su porodica mi izložena uvredama, poniženjima. Zbog čega? Pa ne znam, te da sam lopov, te da sam prevarant, te nemam životinje, te sakatim, ne znam nije što radim. Na osnovu čega vas nazivaju lopovom? Zato što skupljam donacije ispred pet centra, molim ljude da mi pomognu. Potrebno je dosta hrane kako bi životinje preživele, a mnogi se sete adrese ovog prihvatilišta samo kada ne žele više psa, a retko ko da donese kesu hrane. Stoga je molba za hranom ispred pet šopa u Beogradu neizbežna. Ljudima kažemo zašto smo tu, šta tražimo tu, zašto smo uopšte tu i pomažu nam, daju. Nije dovoljno samo prehraniti kučiće i mačiće. O njima bi trebalo brinuti da im bude toplo u hladnim danima i lečiti ih, jer mnogi od njih su invalidi. Psa Edija, koji je invalid, on je udomljen kod Maruše Holzner u Sloveniju i pas uživa, mada i zato kažu da sam ga prošvrcovala. Otišao je zakonski sa titar testom, sa sertifikatom, sa... A mnogo imate i rasnih pasa ovde? Imam, da. Nema više granice i merila. Nema više. Ima pudlica, ima bišona, ima rottvajlera. Sad sam skoro udomila rottvajlere, 3 sam imala. Jedan je bio vezan na autobuskoj stanici kod u Obrenovcu, na glavnoj za ogradu. Kako ih lečite? Pomažu mi donatori, oni plaćaju lečenja, vakcinacije, ja ih vodim na veterinarski ako mora da leži u bolnici. Da li vi znate da ovaj vaš poziv mnogi smatraju kao potpuno lud poziv? Jeste, znam, i zaume i džukelarka i kučkarka i luda i svakako. Moj život je ispunjen. Jeste da je borba i muka da se snađem, da ih prehranim, da probijem sve one barikade i one zle jezike koji izmišljaju i pričaju svašta, ali sam sretna jer imam mnogo, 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 mnogo iskrenih prijatelja i drugara. O humanosti se u 21. veku čuje na svakom koraku. Međutim, ovo prihvatilište pokazuje drugu sliku, pa se pitamo da li ta humanost postoji samo kao reč. Ne ostavljajte svoje pse, jer oni vas nikada ne bi.